I taman kad pomislih, dobro je, staće, proleteše kraj mene nečije gaće. Prvi put u Pirotu i prvi put na salonu knjige i grafike. Pisac Aleksandar Janušević predstavio je pirotskim mališanima svoj 10-godišnji opus. Do sada 9 izdanja, dramskih tekstova, romana i poezije za decu. Ja volim njih, ajde da kažem, nekim smešnim pesmama, manje više smešnim, da ih uvedem u taj čarobni krug knjige i pesama za decu. I onda ja ne razmišljam unapred kako će biti. Put nas vodi sam, ali uvek ispadne dobro. Retko piše namenski, već po osjećaju. Prva pesma koju je napisao posvetio je svom detetu. Pišem kada mi se nešto desi, kada nešto vidim, kada nešto osetim, apsolutno ne postoji. Evo, pre neki dan sam napisao pesmu, u stvari kako nastaje pesma, i jednostavno to se toliko spontano desi da ja nemam uopšte odgovor na to kada, šta i ne postoje pravila, bar kod mene. Meni je prva pesma koju sam napisao, od koje je sve krenulo, nekako mi je najdraža. Ja sam upisao svoje dete koje je tada bila beba od 5-6 meseci i nekako ako moram da kažem koja mi je najdraža pesma, to je ta, iz ta dva razloga, ali jednostavno pišem po osjećaju, kažem kada mi se desi taj moment inspiracije i jednostavno, a što se tiče neke rečenice, pa mislim da je nedavno moj izdavač, reklamirajući i najavljujući poslednju knjigu Deca su blago, napisao, to je citirao mene gde sam rekao da decu uvodim u život, a starije vraćam u detinjstvo. Ovo je, kaže, dobitna kombinacija. Pirotski mališani uživali su u druženju sa piscem Aleksandrom Januševićem, očekujući nove pisce i idući salon knjige i grafike.